tako je, poslednja svetska turnir i poslednje pitanje. Za pobedu Bondija je 4700 brada, please da radi, please da radi, please da radi, bam! Oh shit, radilo je! I poslednje... Ja opet. Je li moguće da svaki put zalazi sunce kad ja snimam, šta je ovo? I posljedno ljudi, moj ime Dejan, ili sam kao što vidite, danas ljudi igramo Boldija, znači konačno, ali bukvalno konačno. Svi vjerojatno znate da je Boldija igrica samo za komp i da je možete igrati samo na PC-u, ali jednostavno ne postoji igrica na Play Store-u i ne možete da skinete za telefon. Pogledajte šta, danas je konačno, mislim ne baš danas, ali ja sam danas skontao. Nulsa repliku i pravi modove za sve moguće horror igrice za telefon je napravio Boldija igricu za telefon. Može mi da uzem šaku, da razbijem telefon, pogledajte mu glupu facu, pogledajte, a da, ne vidite sad, mislim, vidite. Ukoliko iz nekog razloga gledate ovaj video i bukvalno nemate pojma o čemu se radi i prepučujete za igru Boldi, evo ga, ovo je Boldi. Ćao Boldi, kako si? Ovo je inače horror igrica i sad ćete svi koji nemate pojma o čemu se radi biti sezona WTF kakav horror druže. Ovo je najne horror igrica na svetu, verujte mi. Znači fazan je ovako da imate ove knjige po svim učionicama i Boldi je vaš učitelj. Vi morate naravno da pišete odgovore za pitanja, naravno. Tako da sve dok pišete tačno odgovore, Boldi je srećan. Znači kao što vidite ja ću sada opet ovdje da odgovorim tačno odgovor, Boldi je srećan. I ovdje ću odgovoriti tačno odgovor i Boldi je kao što vidite srećan. Jednostavno mi je rekao, wow, svaka čast. Ali ako pogledate u gornjem levom uglu, vidjet ćete nešto što smo svi čekali, a to je Null Zerep mod, bukvalno isto sve kao za Granny, ali za Boldija ljudi, znači jednostavno kad sam vidio ovo nisam mogao da verujem, bukvalno najče stvar na svijetu. Imamo Flash, ne znam što znači, testirat ćemo. Imamo Stop Boldi Turan, to znači da zaustavimo Boldija, imamo Playtime Ignores You, Math Genius, OMG Math Genius. Da li to znači da ću moći svako pitanje, znači da svako pitanje da dam tačan odgovor, oh my god. Ovaj mod je nešto najjače. Ljudi, ako ste prvi put ovdje razvalite subscribe button kako bi se postavite rock fema, najjače familija po kanalu ljudi. Onda ću vam jednu malu tajnu ljudi, juče sam bio na slikanju novih back to school stvari za rock fam shop. Jedna slika, druga slika, to je to, neću vam ništa više reći. Najvjerovatnije školske stvari na rock fam shopu izlaze 15. augusta. Skidali smo na ulicama ljudi, a sada ima da razbijamo i po školama sa rock fam rančevima i naravno novim rock fam majcama. Mislim, ovo su stare rock fam majce, ali... A za vas koji ne znate ljudi, imamo rock fam shop sa najjačim majcama. Trenutno je letnja kolekcija na sajtu, tako da dexter.com/shop je sajt na kojem možete uzeti šta god. Požurite dok još letnja kolekcija traje, a mi ćemo sad ljudi da shvatamo šta je ovaj Math Genius. Okej, hajde uključimo Math Genius. Znači, sada ćemo postati genije za matematiku, kako kaže ova igrica. Hajde vidimo da li je to istina, zašto jako mi je teško da se krećem ovdje. Idemo act. 7 plus 3, čekaj, šta to znači? To znači ako ja sam ukucam 10 da sam ja genius. Nemam pojma, ali hajde vidimo da li će to da radi. Ja se nadam da hoće. Oh my god, ako ovaj Math Genius sada ne bude radio, znači da je mod skroz broken. Ovo je naravno pitanje na koje niko ne zna da odgovor, tako ću ja da napišem nešto random. Idemo enter. Oh my god, tačno je, what the fuck? Ovi Math Genius u stvari radi. Čekaj. Ja želim da vidim šta se desi ako pređe Boldija. Znači sada kada imamo Math Geniusa, koji god odgovor da napišemo bit će tačan. I bukvalno ću moći da pređem cijelog Boldija sad. Oh my god, nemam pojma šta se desi kada pređete Boldija. Tako da idemo ljudi sada što prenađemo još sve sada koje možemo da damo odgovor. Jako mi sviđa to što bukvalno možemo da odgovorimo na sve. Bilo šta i bit će tačno. Oh my god, šta su ove slike? Boldijeva škola je bukvalno najgori labirint, aj svoj mi daj učionicu, molim te. Evo je, konačno 99. Ja sada bukvalno mogu da ukucam bilo šta, evo bukvalno ću ukucati 8, znači je 5, ajde. I bit će tačno, znači ja samo mogu da lupam brojeve i lada će da bude tačno. Znači čak i ovo ovde pitanje šta god napišemo, bit će tačno. Klin. Meni je sad samo mali problem, to što ja nemam... Pojma, znači nemam bukvalno ideju gde su sveske. Evo, je li ona sveska? Ne. Ono definitivno nisu sveske ljudi. Znači idemo polako da vidimo da li ovde ima neki način. Ne, nema. Nema ni jedna učionica. Znači sad ću da razbijem glupog Boldija. Je li moguće? Dobre, konačno učionica i još jedna sveska koju ćemo lagano da rešimo zato što znamo što radimo. Inače imate run, možete brzo da trčite, samo što je to se troši i to me jako nervira. Idemo. Drugo, najteže pitanje za odgovor naravno u bambre. Clean, koliko smo jaki, ja ne mogu da verujem. 5 plus 4 je sigurno 198, znači je 1k8, da naravno. Prazno odgovor da dam i ladno ću uspjeti, to je to, koliko sam clean, znači ovo je najče nešto, ja obožavam ovaj mod. E, pa evo ga, Boldi još uvijek mi nije napao, koliko je glup, ja ne vjerujem, uzet ćemo novčić, to je to. Boldi još uvijek stojiš ovdje, što radiš bre? What the fuck, jako je strašno kada mu priđem ovako, baš se iskreno plašim, ne možete gledati gore dole, možete samo levo deso, što je još strašnije. Aaaa, kako beš odgovor za ovo, a da, sad se setio.
Ovo je previše dobro i bukvalno mi ostala samo još jedna sveska koju treba da iskoristimo za popetu i da rešimo ovog glupog Boldija lagano. Da, ajde nađemo još jednu svesku, ljudi. Gde je glupa sveska? Molim te, svesku, iskoči mi ispred face, please, samo to želim. Kao što ide u svakoj... Oh, posljednja sveska, to prije, znači kodav smo je našli, ljudi, idemo. Act, 4 plus 5 je naravno 76, ne znam kako to niste znali, 4 minus 5 je 7-0, nemam pojma nikako to niste znali, ovdje nema 7-0, nego 6-7-8, 8-0 i posljednje pitanje, za pobedu Boldija je 4700, please da radi, please da radi, please da radi, pam, oh shit, radilo je, oh my god, čekaj samo sekund, šta sad, 7 od 7, šta sad treba da radim, ljudi, what the fuck, ali ja sad valjda treba da nađem prolaz izvan škole, ili tako nešto, čekaj, mislim da znam kako se vraća skroz nazad na početak, kako se sjećam da sam došao odavde, gde su sve ove kao čudne slike, nemam pojma, tako da idemo skroz ovde, mislim da je izlaz skroz ovde desno, please, mislim da jeste, oh my god, Boldi me čeka tamo, ako me bude ubio ili tako nešto, ja ću da se vjerojatno ubijem, čekaj, what, čao Boldi, ja sam tu upravo rešio, ne mogu sad izađem iz toga, aaa, ne, šta se desilo, šta, i to je to, samo to, oh, what the fuck, zašto nisam ovo uključio ovdje, pogledajte šta flash radi, bukvalno mogu da se flashujem gde god želim, gledajte koliko sam brz, ja sam trčao s onim run, 27 minuta sam istrošio na glupog Boldija, da skontam šta se desi na kraju, i onda sam skontao da se ne desi ništa postavio, da sam samo iskupio vreme, gledaj ovo, čekaj, imamo čekaj i no clip, mislim da znaš šta je no clip, to je bukvalno kao da prolazimo kroz zidove, da, mogu ladno da prolazim kroz zidove, pogledajte u stvari koliko jako čudo izgleda Boldijeva škola, kada gledate s polja, bukvalno nema zidove, sve je provino, čak i ako vi mislite da se zatvore i netos nevidljivi zidovi, i gore ima nešto jako čudo, neke bukvalno jako čudne stvari, nemam pojma koliko možete skontate, ali da, ima puno čudnih stvari, ovo je onaj telefon glupi koji stalno stoji u mestu i ne radi apsolutno ništa, samo stoji tu kao skroz random. I da, evo, to je Boldijeva škola, ako izađete iz nje. Znači, samo ne dođe, vi nemate svoju kuću. Bukvalno jedino što imate je Boldijeva škola, vi sad možete pobjedati od toga, ali to neće ništa pomoći jer nemate gde da bežite, bežite u ne dođe, tako da, eto, to je glupi Boldi. Hajde da vidimo posljednju stvar koju imamo ovde, znači isključit ću Math Genius će biti off, i hajde da vidimo da li je moguće da nas Boldi uhvati i onda da uključimo onaj klon Boldija, čekaj, ajde se pomeri ovo tamo, hvala. Znači idemo sada namjerno da odgovorimo netačno da ovo pitanje da ti pišemo bukvalo od bilo šta, samo slova, bam, Boldi je previše besada nas sada. Sada bukvalo hoće da nas ubije lik, tako da hajde da vidimo gde se on trenutno nalazi, ja nemam pojma gde je on, samo ako mi se stvore ispred face to će biti jako loše, ne želim da mi se stvore ovako random negde, gde je Boldi, alo ljudi, gde je glupi Boldi, ja pokušam stvarno da ga nađem sad, znači stvarno dajem sve od sebe da ga pronađem, ali njega izgleda da nema, čekaj da uključimo ovo da čujemo kako lupa lenjirom, nemam pojma ko je ovo žvištao, ali nije čak ni Boldi, ja nemam pojma gde je glupi Boldi, šta je ovo ljudi, oh my god, Boldi gde si, samo želim da ga nađem i to je to, ajde ovako, klon Boldi, idemo da ga klonujemo 1000 puta, znači ja ću da iskričem klon Boldija, bukvalno sam sad iskričao klon Boldi 99,9 puta. Aj, jao, jel čujete koliko on sada lupa? Jel čujete koliko Boldija lupa odjednom? Oh my god, ajde sad da ih nađemo, ajde sad molim te da ih nađemo, gde su? Gde su svi Boldi, jel moguće da ih ne vidim, brate? Znači moram ih vidjeti negde, bilo gde, stavit ćemo mu Kent Attack ili tako nešto. Gde je to, a mislim da ne mogu to da stavim, ali bukvalno, oh, what, šta je bilo play, šta je bilo nešto play, aha, pes, ne znam šta pes, ali sam kliknuo šta god da to znači. Ja sada stvarno očinički pokušam da naći Boldije jer nema ih, znači Boldije su samo nestali negde. Čo, evo su svi Boldi, čekaj, gledaj koliko ih je, what the fuck, omg, brate, šta je ovo, jel oni mogu da prođu uopšte kroz ovo, brate, ja mislim da ne mogu da prođu kroz vrata, gledaj koliko ih je. A ne, jedan je prošao, jedan Boldi je prošao do sad, ali ima ih još 99 koji treba da prođu. Hajde vidimo da li on možda prolazi kroz zidove izvan kuće, tačnije izvan ove škole. Okej, ja ću biti vrlo oprezan da mi ne izađe ispred, mislim da ne može, da, ne može, bukvalno ima limit. Brate, koliko je ovo dobro, ajde sad ćemo i doći s leđa, jeste spremni ljudi? Gde su, ne, moram da preskačem ovaj rope, ne, ovo je jako loše, mogu sada da me uhvate lako. Ne, nisam uspio, what? Mislim da mi je jedan Boldi ispred face, ne, nemoj da mi ubiješ, oh my god, bukvalno sam preskakao ono i za malo da mi ubije, evo su svi Boldi su izašli jer su me vidjeli ovdje, ali ne mogu da izađem iz škole, tako da možemo jako da ih trolamo, znate li koliko možemo da ih trolamo, gledaj ovo, pa gde si pošao Boldi bre, lik bukvalno ne može ništa da uradi, aha, previše ih je ovdje, hoćemo namjerno da uletimo nekog Boldija da vidimo da li možda da se ubije, ha, vidi Boldi, oh my god, pogledajte, poslušajte zvuk, molim vas. Oh my god.
Aaaa! Oh my god, ispred pate su mi sada, ovo već postaje kao noćna mora, ovo bukvalo sada već postaje kao noćna mora. 27.000 boldija me prati odjednom, najprvi smo bukvalo hordu bold... Okej, uletao sam u njih slučajno. Svaka čast. Hashtag aplauz za Dexa. Ljudi, kliknite ovdje kako biste pogledali moj prošli Boldi video gdje sam bukvalno postao ja Boldi. Ja sam bukvalno bio Boldi. Bio sam na mjestu profesora, tako da kliknite ovdje kako biste pogledali sam da hoćete. Čekam. Šta, što uvijek niste kliknuli?